Sve je to lepo. Uspesi, priznanja, slava. Ali posmatrajući ljude u godinama, kako se muče i koliko ih jedva neko posećuje, sve se svede na kraju na to. Da li imaš prijatelja da ti dođe ili nema nikoga i ostaje ti televizor ili mobilni telefon da gledaš slike ljudi koje ne poznaješ i da ih lajkuješ, šalješ srca u nadi da će neko da te primeti. Bio sam uz mnoge kada su bolovali i odlazili, malo ko mi je pričao o svojim zvezdanim trenucima. Imali su samo sadašnjost i nemir koji ih je lomio. Sve će više biti staračkih domova. Sve će više ljudi izdržavati stara lica. Bez para jedva da će neko da brine o nekome. Neće se imati vremena, neće se imati strpljenja. Svaka generacija je sebičnija od prethodne. I kao da se svaku sve manje tiče. Šta se dešava u stanu ispod njega ili iznad njega? Biće im teško da pokucaju na vrata, kupe kesu sa hranom, donesu flašu vode, ali ako to urade, očekivaće neku nadoknadu. Ništa neće biti besplatno, pa ni zagrljaj. Medicinske sestre, starost razume život, iako mladost misli da sve zna o životu, ali ne zna. Zato je i tako nemilice troši, kao da je večna. Starost se raduje životu, produžava ga, hoće još. Mladost ne razmišlja o tome. Na kraju, sve dođe na isto. Samo neko u 60. neko u 80. neko u 90. i ne može više sam. Potrebna je pomoć. A šta ako ne može da plati? Ili ga pokradu, ili ga ostave samog? Koliko sam puta čuo izraze zla baba, veštica, ludi deda, a možda su ti ljudi samo sami, ostavljeni, zaboravljeni. Nemamo pojma kako im je. Znamo o njima samo predrasude i naklapanja drugih, a ne i suštinu. Zato nema veće boli od staračke. I razumem borbu tih ljudi za još života, nekada u nemogućim okolnostima, nekada izdate, zaboravljene, slagane, nekad same, toliko same, da više ni nemaju razloga za život, a ipak žive u inat još jedan dan, još jedan dan.